Pijaca Krive livade nalazi se u delu grada koji ima veliku gustinu naseljenosti, pa pijacu svakodnevno posećuje mnogo građana. Pored toga što se suočavaju sa gužvom na pijaci, osobe sa invaliditetom imaju otežan pristup pijaci zbog neadekvatnih prilaza. Kao što ste i videli, nisam mogao da je osvojim. Znači, kao da se penjem na Mount Everest. Ja sam došao do pola. Nije bezbedna za prolazak, ali i ovo što sam ja uspio da se popnem, to ne znači da su svi u situaciji, su u mogućnosti. Mehaničkim kolicima ne mogu da se popnu i ljudi koji imaju teže oboljenja i teži stadijum, znači oblik ovih neurobičnih oboljenja, mislim na naše, nisu u stanju ni ovaj prvi deo rampe. Direktor javnog komunalnog preduzeća Tržnica kaže da na pijaci još uvek ne postoji adekvatno rešenje kada je u pitanju pristup pijaci osobama sa invaliditetom. Da, na njoj postoje dve rampe koje su prvenstveno namenjene naravno za komunikaciju i prevoz robe, to je dobavku robe do tezgi. Međutim, one su načinjene tako da mogu da služe i koliko znamo i služe se i osobe sa invaliditetom, služe se njima da bi došle pijace. Direktor Kostić ovakvu situaciju opravdava nedostatkom finansijskih sredstava. Želim da napomenem i to, da je javno preduzeće Tržnica sad u vrlo lošem finansijskom i ekonomskom stanju. Pre mesec i po dana kada sam došao ovde, ja sam zatekao ogromne dugove, više desetina miliona dinara. Samo kredit prema jednoj komercijalnoj banci je blizu 30 miliona dinara. Od 4 različita prilaza koje pijaca poseduje, 2 su sa prilaznom rampom, ali su one neadekvatne zbog nagiba i napora koji je potreban osobi u kolicima da ih pređe. Gelenderi za pridržavanje na stepenicama ne postoje. Uz to, tezge su često nepristupačne zbog gužve. Nema ni onih rukohvata koji bi mi olakšali kretanje, odnosno dolazak na samu pijacu, tako da sve to čini stvar još dodatno težom. Zaista ti naizgled sitni detalji nekad su presudni, dakle eto nepostojanje tog rukohvata o kome u svakodnevnom životu mali broj ljudi razmišlja, meni lično znači mnogo, što je za nekog sitnica ili samo predmet, za nekog drugog znači puno. Građani i prodavci takođe nemaju dovoljno svesti o ovom problemu. Pa baš nisam ni malo, stvarno nisam upoznata sa tim. Pa da li ste videli možda... Retko. Retko vidite? Retko. Vrlo malo, vidim da su nešto gradili ovde i radili u vezi toga. I da imaju pristup. Sad ne znam da li svi ulazi imaju pristup za takve osobe, ali vidim da ovde ima. A da li ste videli osobe s invaliditetom u kolicima da prelaze ovu rampu? Da li je uopšte moguće za njih da prelaze? Pa, mislim da je jako strma. Mislim da ne bi mogle, obična kolica ne mogu. Sigurno da treba im pratilac koji će da ga gura. Vidim, kad dolaze, onda uvek ima pratilaca koji nemaju kolica na motorni pogon. A ovi koji imaju motorni pogon ne veruju da mogu da može da izdrže uspon da izađu gore. Pijaca Krive livade je samo jedna od mnogih pijaca u Nišu koje nemaju adekvatne prilaze za osobe sa invaliditetom. Otežanost pristupa pijaci, kao i skučen prostor koji ograničava kretanje, problemi su sa kojima se suočava veliki broj naših sugrađana. Javno komunalno preduzeće Tržnica, a pre svega grad Niš, treba da uzmu u obzir ovo pitanje i što pre reše problem nedostupnosti niške pijace osobama sa invaliditetom, kako bi konačno mogle nesmetano da pristupe pijaci.